Dobroveče u ime Kulturnog centra Novi Sad. Dobrodošli na izložbu Rock Momenti koja predstavlja dugogodišnji rad i lični doživljaj umetnika Ana Marije Vartavedijan i Stanislava Milojkovića. A sami umetnici će vam reći nešto više o izložbi. Uživajte, izvolite. Uvek pripadne meni da kažem to nešto više izgleda. Biću kratka, na ovoj izložbi su Stanislava i moje fotografije koje su nastale proteklih 5 godina uglavnom i predstavljaju možda neke najbolje ili nama najdraže fotografije sa koncerta koje smo imali priliku da gledamo i da fotografišemo i da u njima uživamo. A u stvari jedan zaista vrlo uzak izbor ili strog izbor iz tog našeg opusa. I to bi bilo to, neću da vas mnogo zadržam. Ono što želim da naravno kažem, to je da ja imam fotografije iz Jerevana, sa ovogodišnjeg koncerta grupe System of a Down, što je meni bilo nešto nezamislivo da ću u stvari da ostvarim, pa je to ovog puta prvi put prikazano u Novom Sadu. Zamolit ću kolegu da... Ništa, ja samo se zahvalim što ste došli i eto možete pogledati fotografije i to je to. Hvala.